Večeras je prvi od koncerata koje imamo, to su koncerti naših sekcija, škola gitare, hori, škola plesa, ritmička gimnastika, od 19 sati u sali Doma kulture, cena ulaznice je 200 dinara, tako da pozivamo one koji nisu do sada obezbedili karte, neka kupe karte i neka dođu da podrže tu. Tu su pre svega oni najmlađi, neka dođu da ih pogledaju, zaista je interesantno. Već sutra od 19 sati takođe u našoj sali folklorno veče, svi ansambli Doma kulture će se predstaviti da naši sugrađani mogu da vide šta su među vremenom spremili novo, kako su savladali sve ono što je bilo staro i verujem da će taj koncert svakako biti prepun, još malo karata je ostalo da se prode, tako da svi oni koji nisu kupili karte mi zaista trebalo da požure da to urade. Znate da je sala skuplja 350 mesta, prethodne godine smo bili u Domu vojske, ove godine smo se ipak odlučili za našu salu koja daje malo bolji pogled i na kraju treba sređenije od Doma vojske i zbog toga smo se odlučili da budu u našoj sali. Zbog toga i kažem da će verovatno faliti poneka karta za neke ljude, verovatno će biti guže. Takođe, posle toga od 21. do 27.12. bioskop nastavlja sa radom crtani film Ferdinand 3D. Verujem da će najmlađi biti oduševljeni, da će u velikom broju doći da pogledaju taj film. Onda 28.12. posle dana grada od 21.30. ovoga puta u Domu vojske, zbog važnog broja mesta i od veliko interesovanje već sada, koncert Radeta Šerbedžije. I tu bih morao da pozovem sve one koji žele da pogledaju Radeta Šerbedžije ili odnosno da ga čuju, da što pre kupe karte, jer zaista je još vrlo malo karata ostalo, bez obzira što smo danas pustili, da kažem, kartu prodaje. Cena ulaznice je 500 dinara, Dom vojske, vidit ćemo tamo kako ćemo se organizovati, pošto je u isto vreme, mislim, pre toga je i Dan grada, ali naravno uspećemo da sve to izorganizujemo kako bi koncert počeo na vreme. I naravno, 31.12. doček nove godine, već smo rekli, grupa Galija će pevati na dočku nove godine, program će krenuti od 10, odnosno od 22 sata uveče muzikom sa razglasa, od 23 sata grupa Galija, u 12 sati vatromet, a naravno pre toga i u toku te večeri kuvano vino i čaj. Pozivamo još jedno naše sugrađane da se uzdrže od bacanja petardi, zaista ne bi bilo lepo da se neko povredi, za sada nismo imali takvih situacija tokom ovih, ne znam, desetak godina, koliko sam ja ovde i koliko organizujemo na ovu godinu, ali zaista apel je da ne radimo to, zaista izaziva veliku buku, bespotrebno da se ljudi plaše i molimo sve one još jednom da se uzdrže od toga. Vatromet će zaista biti veliki i lep, neće biti možda toliko drugačiji kako bi bio prošle godine, tako smo se dogovorili da bude kraći i efektniji i verujem da će oduševiti našu pirotsku publiku. I naravno, da ne bismo stali samo na novu godinu, već moramo da razmišljamo i za narednu godinu. Vrlo brzo će doći naš sajam knjiga, 19. po redu, a pre sajma knjiga, kao što znate, svake godine raspisujemo i konkurs za kratku priču, tako da evo sad raspisujemo nagradni konkurs za kratku priču. Uslovi konkursa su da se konkuriše sa kratkom pričom do 3 kucane strane, koja do sada nije nagrađivana, na broj radova nije ograničen. Nagrađuju se 3 najbolje priče sa 20, 15 i 10 hiljada dinara i znate da 12. priče još ulaze posle u zborniku za kratku priču. Sve nagrađene priče, kao i one za koje živi smatran da su dobre, bit će objavljene u tom zborniku. Rezultati konkursa bit će objavljene na svečanoj dodeli tamo negde krajem sajma knjiga, odnosno na samom završetku sajma knjiga. Radove treba dostaviti isključivo u elektronskoj formi. U poslednjem projektu treba biti razrešenje šifre, ali za sve informacije svima kojima nešto nije jasno, mogu da se obrati na broj telefona 010-322-634, a naravno mi ćemo ovaj konkurs objaviti i na našem sajtu, na našoj Facebook stranici, na Twitteru, na našoj aplikaciji za mobilne telefone, tako da svi oni koji žele mogu da se raspitaju i da vide koji su uslovi za kratku priču, mada većina
bar Piroćanaca zna, i ove godine nije ograničeno na naš okrug ili na naš grad, znači može da se jave ljudi iz inostranstva, kao što se dešavalo i prethodnih godina, ili iz cele Srbije. Konkurs je otvoren do 25. januara, a pokrovitelj naravno konkursa i samog slavnog knjiga i grafika je grad Pirot.